Dok nelegalni objekat na Pančićevom vrhu država ne može da sruši, tužilaštvo je konačno nakon 9 meseci uspelo da ispita investitorku Snežanu Mitković. Posle 3 propuštena zakazana saslušanja, a zatim i naloga za privođenje, investitorka se u ponedeljak pojavila pred tužilaštvom, ali ne u Brusu, nego u Smederevu. Svoj dolazak u Brus Snežana Mitković otkazala sat vremena pre zakazanog saslušanja, a njen izostanak advokat je opravdao svedočenjem u Smederevu. Sada će tužilac u Brusu, koji vodi slučaj, morati da sačeka da kolege Smedereva dostave iskaz kako bi mogao da nastavi istragu i podnese optužni predlog, odnosno optužnicu. Prema zvaničnim podacima, kao navodni investitor nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu, vodi se Snežana Mitković. Kako je otkrio Insider u emisiji Vrh bez zakonja, ona se u različitoj dokumentaciji različito potpisivala i kao Mitković i kao Matković. To, međutim, nije predstavljalo problem da od nadležnih institucija dobije sve potrebne saglasnosti za početak gradnje na Pančićevom vrhu. Jedinu saglasnost koju je morala da traži, a nije, jeste dozvola Ministarstva odbrane. Bespravni objekat od preko 1000 kvadrata izgrađen je u Nacionalnom parku i u neposrednoj blizini administrativne linije sa Kosovom, koju kontroliše vojska, i gde realno ne može ni ptica da proleti neprimetno. Prema istraživanju Insajdera, za postavljanje bilo kakvog objekta na toj lokaciji bila je neophodna saglasnost Ministarstva odbrane. Ispostavilo se da je niko nije tražio, a da istovremeno ministarstvo nije reagovalo. Zahvaljujući tome, bespravna gradnja se odvijela nesmetano, da bi već početkom 2018. u objektu bio otvoren čak i restoran. To je nadležnost lokalne samouprave, to je nadležnost nekih drugih ministarstava i nije nešto što treba pitati Vojsku Srbije. Da, treba, zato što u Zakonu o odbrani u članu 69 stoji da izgradnja ili rekonstrukcija bilo kakva u blizini vojnih objekata potrebna je saglasnost. Vi niste dali tu saglasnost, to je potvrdila i premijerka, zbog čega niste reagovali na kršenje zakona vašeg ministarstva odbrane. Isto tako da reagujemo na kršenje tog zakona na teritoriji grada Beograda, koja je veoma često. Biće mi veliko zadovoljstvo da mi pozajmite vašu kameru pa da se prošetamo po Dedinju Senjaku i da vidite koliko sve objekata se nalazi u blizini zone naših za nas bitnih, naravno, i strateških. Zašto niste prijavili? Ne možemo, mi se raspravimo sad o tome. Dakle, rekao sam šta si... Ali je u skladu sa vašim zakonom. Zakon o odbrani kaže da ne može bez vaše saglasnosti. Sad ćemo pogledamo sve ove ostale. Pa će vam biti zanimljivo. Ajmo. Uopšte mi nije važno ko stoji za tog objekta, zakon je isti za sve. Da, ali niko od njih nije tražio dozvolu, a umeđu vremenu smo dobili objekat od 1000 kvadrata u kome je počeo da radi restoran. I pritom u blizini administrativne linije, u blizini vojnih objekata, nekako domo jeste... Osim toga što sam rekla da je izdat nalog za rušenje i da je taj postupak u toku, šta tačno želite da ja uradim? Da odem sad tamo sa čekićem da počnem da rušim? Uprkos tome što je već u martu iste godine doneto rešenje o rušenju objekta, a zatim i više puta ponovljenim tvrdnjama i obećanjima najviših predstavnika vlasti da će slučaj biti rešen, objekat od preko 1000 kvadrata do danas nije srušen. Izvršni organi vlasti će to, vezano za Kopaonik, kako je to pitanje, pošto sam to razumeo, svakako rešiti. To sad prepucavanje njihova ko je nadležan, ko nije nadležan, imamo slučajeva koliko hoćete, ali ćemo taj problem da rešimo. Činjenica da većina nadležnih institucija nije reagovala na kršenje zakona, da su pojedine u tome čak i učestvovale, samo su izazvale dodatnu sumnju da iza investitorke stoji neko daleko moćniji, zbog koga institucije ne reaguju. Ovakve sumnje dodatno je produbio izveštaj Uprave za pranje novca, koja je, kako je otkrio Insajder, po zahtevu Ministarstva građevinarstva proveravala bankovne račune Snežana Mitković. U dokumentu izdatom 30. jula 2018. u koji je Insajder imao uvid, uprava navodi da je analizirala promet po računima Snežane Mitković u periodu od 2015. pa do sredine 2018. godine i konstatuje da tokom kontrolisanog perioda nisu uočena novčana sredstva kojima bi mogla biti finansirana izgradnja objekta na Kopaoniku. Kako je poreklo novca kojim je plaćena izgradnja objekta nepoznata, uprava je, kako se navodi, podatke do kojih je došla prosledila Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu. Tužilaštvo u Kraljevu u odgovoru Insajderu navodi da je povodom izveštaja Uprave za sprečavanje pranja novca o sumnjivom poreklu novca kojim Snežana Mitković gradi objekat na Pančićevom vrhu još u septembru tražilo od policije prikupljanje informacija. Posle 7 meseci urgencija tužilaštva, policija navode još proverava.
Posebno odeljenje Višeg tužilaštva u Kraljevu za suzbijanje korupcije podnelo je 28. septembra 2018. zahtjev za prikupljenje potrebnih obaveštenja sa više urgencija Odeljenju za borbu protiv korupcije MUP-a Srbije. U tom predmetu provera policijskih službenika je još u toku. Podsjetimo, protiv Snežane Mitković su podnete dve krivične prijave za nelegalnu gradnju i falsifikovanje zahtjeva za legalizaciju, kojim je, kako je otkrio insajder, prvi put odloženo i sprečeno rušenje. Sporni zahtev je Ministarstvo građevinarstva u ime Snežane Mitković dostavila opština Brus, na čijem čelu je tada bio Milutin Jeličić. Protiv njega je u ovom slučaju podneta krivična prijava zbog sumnje da je trgovao uticajem. Uprkos rešenju o rušenju, insajder je otkrio da je 1. aprila ove godine manji deo objekta koji se nalazi na parceli koja pripada Raškoj upisan u katastar. Problem je što u izdatom rešenju nije navedeno da je reč o objektu bez građevinske dozvole. Veći deo objekta na delu parcele koja pripada Brusu u katastar je upisan ranije, takođe po zahtevu Snežane Mitković. Rešenje o rušenju i izvršenju Ministarstvo građevinarstva donelo je još prošle godine.